I dalje pratite Belami popodne. Borimo se protiv snega, odnosno borimo se protiv loše volje koja ne voli sneg i u nastavku ćemo to, mislim, raditi na najbolji mogući način. Najpre u nastavku govorimo o udruženju Zooplanet, odnosno o životinjama u ovim snežnim danima, ali i onima koji o njima moraju da brinu, odnosno žele to da čine. Dušan Stojanović iz Zooplaneta, gosti popodneva. Dule, najpre dobar dan i dobrodošao. Dobroveče, tačnije uvijek rešim. Dobroveče, bolje vas našao. Zamolila bih režiju na samom početku, pre nego što krenemo, da nam daju i tu fotografiju koja stiže iz Kamenice, gde se nalazi udruženje Zooplanet. Dakle, evo šta je pravi duh kada je u pitanju hladnoća i sneg. Solidarnost sa životinjama. Ovo su, Dule, da, ovo je solidarnost sa životinjama, ovo su vaši volonteri koji pomažu životinjama i kako si mi rekao i sam, i u 3 sata ujutru ste morali da reagujete. Teška je situacija, ali evo najpre da ne krenemo sa teškim temama. Da, to su 2 hrabra momka koja su, znači, nakon čitave one mećeve koji pritekli u pomoć meni i kad je sve to prošlo, kad se smirila sva urgentna situacija, onda su oni htjeli da se pokažu, onako možemo i mi na snegu, idemo da se sunčamo. Ako je zima, nije lape. Da, Snow Challenge se zove ova fotografija gde smo htjeli malo da kažem da vratimo tu pozitivnu energiju, da ne bude onako dramatična situacija kao ajdemo malo da se nasmejemo, da vratimo raspoloženje i volonterima i životinjama. Nakon stvarno teška 3 dana koja su zadesila, konkretno i Zoo Kutak i nas, a i sve ostale životinje koje su se našle na ulici. Šta je najveći problem? Rekao si mi da voda smrzava, naravno, što pravi problem za pojenje životinja. Tako je, konkretno kod nas u Zoo Kutku je veliki problem smrzavanje cevi i sistema za pojenje životinja. Izvini, samo da podsjetimo ljude, dakle, koliko životinja u ovom trenutku je? 120 životinja. 120, pa vi zamislite sada tu situaciju. Tako je, znači, zaista je bilo teško, pogotovo što su neke životinje imale voljno skrivanje, ali kad je krenula ona mećava, paun nam je bio zatrpan. Mora da kažem prvo da su sve životinje žive i zdrave, ali kada je krenula ona mećava, stvarno je bilo problematično, s obzirom da je nestala struja. Nismo imali ni ulično osvetljenje, ni osvetljenje u Zoo Kutku. Onaj jak vetar je bukvalno poobarao, izvukao nam je tablu, podigao deo crepa, naveo nam je te životinje upravo gde je bio paun i određena pernata živina, pa smo nju morali da sklonimo u totalno drugi objekat sa štencima koje su nam 3 dana pre toga ostavili u dvorištu. Zatim morali smo da sklonimo srndaća koji voli sneg, ali opet nismo mogli da ga gledamo onako zavejanog, koji je imao jedan deo isto na otvorenom. On je izašao napolje, pa smo ga onda i njega smestili u zatvoreni deo. 2 psa koje nikako nisu htjela da uđu unutra, pošto onako imaju dugu dlaku, oni su po onom vetru i mećevi trčkarali i mahali repom, tako da smo videli da im odgovara takva situacija i ostavili im vrata otvorena da uđu kada se smrznu. Ne podnose sve životinje isto sneg. Ja verujem da neko ko sada gleda i kažu kako su životinje vekovima unazad i tako dalje. Prvo, ovo su ipak gradski uslovi, koliko god da je prilagođeno. Tako je, mnoge životinje su adaptirane i, da kažem, domestifikovane na određene uslove, tako da ne podnose baš tu hladnoću. Iako, ne znam, postoje psi koji imaju kratku dlaku i koji jednostavno ne mogu da se zagreju i vidite jednostavno psa koji se trese. Takvim psima zaista moramo da obezbedimo uslove da se sklone sa hladnoće i vetra, pogotovo ako ih zaveje sneg. Tu dobijamo još dodatno, kažem, mnogi životinje, evo naši volonteri iz drugih udruženja. Ja moram stvarno da pomenem i naše prijatelje iz Društva za zaštitu životinja Niš i Društvo za zaštitu životinja Pseća sreće iz Niške banje, koji neumorno rade ova 3-4 dana, sklanjaju i štence i pse sa ulica, čak i volonteri kojim se priključuju, ljubitelji životinja, ljudi dobre volje, koji takođe imaju svoje punktove gde hrane ulične pse, zatim gde unose u svoje kuće te nejake i bolesne, povređene štence. Zaista je veliki broj poziva i samih građana koji zovu i onako pokupite štence ovde. Evo pre emisije baš me je zvala žena gde je neko pored keja, zgrada pored keja, ostavio kutiju sa 4 šteneta starosti 20 dana. Apelujemo na građane, iako imaju štence, neka ih barem zadrže dok ne prođe ovi hladni dani, barem dok životinje ne ojačaju, jer stvaraju problem i toj životinji, a i ljubiteljima životinja koji zaista su prepunjeni
psima i drugim životinjama u ovom periodu. Gde se, kada kažete sklanjamo štence i ostale napuštene pse, gde ih sklanjate? Pa većina ljudi sklanja po svojim kućama, svojim šupama, jer nemamo adekvatan prostor da sve životinje smestimo na jedno mesto. Azili su prepuni i azil na Novom groblju i ovde koji imamo kod Tvrđave su zaista puni i na tim lokacijama ne mogu da stanu više psi. Čak su volonteri pritekli u pomoć i u Niškom Šinteraju, tako da i psi koji su tamo sklonjeni od strane zoohigijenske službe su dobro, da kažem, zaštićeni od snega i vetra, imaju hranu, imaju vodu, kao i sve druge životinje o kojima se brinu naša udruženja, kao što je znači Udruženje Pseća sreća, Društvo za zaštitu životinja Niš i Zooplanet. Nažalost, nemaju sve životinje tu sreću, da je tako nazovemo, da nije ni to sreća. Šta može svako od nas, Dule, da uradi? Upravo tako. Ja stvarno apelujem na građane da u ovo hladno vreme obezbede ili neku kutiju kartonsku, da je obaviju nekom folijom, da iznesu vodu i hranu, znači topla hrana, onako u tečnom stanju ili granule, svežu vodu, toplu vodu kako bi ove životinje mogle da se okrepe u ovim hladnim danima, neko staro ćebe, neku staru prostirku, ukoliko imaju šupe ili garaže koje bi mogli da ustupe nekim životinjama, neka puste životinju da prebrode ovih par dana dok je baš veliki minus, jer najavili su do minus 17-18 stepeni, ja mislim da će biti još večeras. Tako da stvarno apelujemo na ljude dobre volje koji su u mogućnosti da pomogu. Da, i ima ljudi dobre volje. Evo, danas sam čula interesantnu priču, dakle, da je u naselju Duvanište jedan auto koji se ne koristi, dakle, slobodan za pse koji tu mogu da se ugreju, da prespavaju i tako dalje. Koliko često vas ljudi zovu i kažeš, dakle, nemamo ni mi gde, šta onda radite? Dakle, evo sada kada ste ta 4 štenta pronašli. Kontaktiramo druge volontere, kontaktiramo druge ljude koji su ljubitelji životinja. Bukvalno non stop smo u kontaktu. Čak smo imali prozivke. Imali smo i prozivke kao gde su sad ovi iz Društva za zaštitu životinja, pomognu životinjama. Nismo u mogućnosti da stalno informišemo javnost jer smo stalno na terenu. I kad god smo Ako niste stavili na Facebook, to kao da se nije ni desilo. Baš tako, ali gledamo stvarno kad god smo u mogućnosti i kad god nađemo vremena da objavimo šta mi to radimo, kako se to pomaže životinjama i zaista se trudimo da prvenstveno priteknemo u pomoć, a onda ćemo sve to, da kažem, objaviti na našoj Facebook strani i na drugim društvenim mrežama, kao i na našem sajtu, tako da će svi moći da budu upućeni. Ali konkretno apelujemo da svi priteknu u pomoć, a ne samo da informišu, obaveštavaju i, da kažem, prebacuju brigu na drugog. Jasno. Kada su u pitanju volonteri, volila bih za kraj da kažemo nešto i o njima. Koliko volontera sada Zooplanet trenutno ima 20 volontera. Nažalost, neki su i sa strane, iz drugih, da kažem, sa seoskog područja, iz drugih gradova, tako da su i oni zavejani. Mi smo pregurali ovu zimu sa 5 volontera, tačnije ova 2 hrabra momka koje ste mogli gledalci da vide i ja smo bili baš kad je bila ona mećava onih 2 dana. Kasnije su nam se pridružili i drugi naši volonteri. Čak su pritekli u pomoć i ljudi koji smo, apelovali smo, pozvali druge ljude koji žele da nam pomognu, pa smo juče imali pomoć od strane 4 mladih ljudi, znači 3 devojke i 2 momka, znači njih 5 je došlo sa strane koji nisu članovi volonteri Udruženja Zooplanet, ali nakon dolaska jučerašnjeg u Zookutak definitivno jesu. Pomogli su nam da pročistimo taj sneg i da pokušamo da napojimo životinje, jer po obroku ide negde oko 50-ak kofa sa vodom. Tako, a 3 obroka imamo dnevno za naše životinje. Zbog toga sam ti pitala, naravno da je u ovakvim danima potreba za volonterima veća. Ukoliko sada neko ko nas gleda želi da pomogne povremeno, privremeno ili trajno, tako je, pozivam ovom prilikom mogu da se jave ili preko naših društvenih mreža ili putem telefona 060 65 88 000 i ukoliko imaju vremena i mogu da se posvete malo duže da pomogne, jer sada kreće već škola u sredu, već naši volonteri kreću u školu, tako da ostajemo baš, bit ćemo u kritičnom stanju što se tiče ljudstva. Tako da apelujemo na ljude koji nisu u mogućnosti, koji ne rade, nisu zaposleni, a želeli bi da priteknu u pomoć, da nam se obrate, pa eto, barem da učine jedno dobro delo tokom ovih hladnih dana.
verovatno će im se posrećiti. Tako da mnogi volonteri koji su došli kod nas posle toga su našli posao, tako da eto neka bude i to još jedno. Da, to su neki Marfijevi zakoni, Dule, kad si ti u pitanju izgleda. Hvala najlepše zaista na vremenu koju uvek odvojiš za popodne. Hvala ti na tome i naravno još jednom na onome što radite za životinja. Mi apelujemo ukoliko možete i vi se uključite, bilo kroz volonterski rad u Zooplanetu, bilo otvaranjem vrata, bilo koje šupe ili bilo čega što vam je na raspolaganju u narednim danima kako bi i životinje napuštene na ulicama mogle da nađu sklonište.